Gost u studiju se u svojoj pesmi pita kako da ne pijem. To je naziv numere koju poslednju žargonski rečeno izbacio, pa ćemo pričati o toj numeri, ali i o tome kako je bila ova 2022. godina i šta nas očekuje u nekom narednom periodu. Alen Hasanović je moj gost. Dobar dan i dobrodošao. Dobar dan, bolje vas našao. Drago mi je, čast mi je što sam tu sa vama. Dobro, ja sam u samoj najavi rekla, Alene, da ću te pitati kakva je bila ova 2022. godina, ali sudeći po dešavanjima iz privatnog, ali i poslovnog života, možeš da budeš. Mediji propratili. Sve u svoje vrijeme, ja sam... pravu ženu. Pa naravno sam našao, da nisam našao, ne bi se oženio. Mm-hmm. Ja, bilo teško pronaći onda tom aprilu 2023. da se lepo provedemo, pevaš na svadbama. Pa, jer će sigurno tražiti da im pevam, tako da... pevam svadbe i naravno bit će mi drago na svojoj svadbi da pevam nešto. A koliko je s druge strane teško odabrati muziku za taj događaj? Kada te pitam, gde je boja? Gde je ten? S obzirom boja, da, si, pa... da si se skoro vratio sa Maldiva. Mislim, prosto. Ako može čovjek da uživa, da. Zašto ne bi? Što više svirki ima, to je bolje. Dobro, sudeći po tvom osmehu i po tome koliko si zadovoljan, ne manjka ničega. Ma, nema. Sve onako staviš na papir, jel očekuješ bolju 2023. ili se ne bi žalio da bude istijem, nije mega hit? Pa, znate kako, za mene... Evo, kažeš mega hit, pa po tvom mišljenju koju numeru bi izdvojio ili dve, tri? Pa šta znam, evo, mega hit je, na primjer, Hajde dok smo mladi, Teja Tairović. Sad treba neke kockice sve... da se poklope. Evo, verovao ili ne, sad je mene moj kolega zamolio da se ti otkopčaš. Može. Da bi te gledalci bolje čuli. Opa. Kolega, je li u redu sada? Hvala. Prošle godine, to jest ne prošle godine, mi smo i dalje u 2022. Evo vidiš, da, ja sam otišla u 2023. Bio si bolestan. Trebali su gledalci ovdje u magazinu da te čuju, da se mi čujemo. Put i bolestan da se uključiš. Sljedeći put i bolestan dolazim. Ali ne mora se uključiti, ima da dođem. Da, nadam se da ćeš biti zdrav sada, šalimo se malo naravno. Jel znaš gde ćeš za novu godinu? Godina kada nisi nastupa, ako izuzmemo pa nije. Koronu. Nije. I te godine se. Pa vidiš, postoji jedna Vjerujte, godina. Imam milion nastupa, više ništa ne pamtim, gde sam nastupao, šta sam nastupao. Evo. Zato imaš pomoćnike. Ako mogu da najavim, može da najavim za novu godinu, naravno, break time, Skoplje i... Tobom. Hoće, naravno. Postavati još jedan tvoj kolega koji je zaprosio devojku u spotu. Tiče organizacije, 5-7 dana aktivno, svaki dan sam... pa ne mogu dva puta da kletne. Jao, ali ne, pa zar se tako lako odustaje? Bude dobro, ali može da bude. Šalim. Volimo mi žene malo da... Pa... Nove projekte u novoj godini. Slušat ćemo naravno ovu tvoju novu pesmu, da. Iako je prošlo već neko vreme. Da, oprašt. Da se uključim. Oprašta, da. Hvala ti mnogo. Slušamo za sam kraj ovog razgovora numeru koji se zove Kako da ne pijem i ostanite uz nas sve da vam predstavimo narednog gosta. Nismo se družili neko duže vreme, ali zato u narednim minutima sa mnom u studiju je Benjamin Klip. Smo imali opravdanje, odnosno da imaš opravdanje što te nema ovako dugo. Minutima smo slušali tvoju prvu pesmu i publiku možemo da obradujemo sa najavom još dve nove pesme. 25. novembar, publiku očekuje tvoja druga pesma, a onda za nedelju dana treća. Tako je, ako mogu. E sad, reci mi tvoje utiske. Je tekst prelep i kogod sarađuje sa Banetom Opačićem može da računa na taj neki prelep tekst, reću poeziju u pravom smislu te reči. Kako je došlo do vaše saradnje? Nisi bio u Beogradu, pa nisi mogao da odeš na njegov koncert. Nisam bio, ali ako Bog da mislim da će biti vrijeme i za to, pozvao me... Smo interno razgovarali ti i ja i ti si mi rekao da uživaš u svom mirnom porodičnom životu i da ti je čak i Ljubljana veliki grad, a kamoli Beograd, i da negde ne bi mogao sebe da zamisliš u velikom gradu. Što znači da ne bi živeo ovde. U 6 ujutru moraš da kreneš na emisiju koja je od 12. Nije ti to probala, snađi se, to je najbitnije. Dobro, ti si učestvovao 2019. godine u Zvezdama Granda i ponosno si prepustio svom tastu vođenje tvoje karijere. Da kada ostaviš tako prostora da se čite između redova, da može da se pročita možda što i nešto što i nije istina. Da bi možda publika zaslužila da čuje nešto malo više i da naravno kažeš neko svoje mišljenje o cijeloj toj saradnji. I zbog čega smatraš da je tvoj tast možda bolji izbor nego vi? Pa on ti je preuzeo vođenje tvoje karijere. Bilo me to što si malo začutao kada sam ti postavila pitanje, kao da si razmišljao šta da kažeš u tom trenutku. Pa išu takmičenje, da li bi ona opet bila tvoja mentorka? Da li bi menjao nešto drugo?
Možda po neku pjesmu koju sam predstavio uz... Kreiramo nekad. Tako je. Moramo da zamislimo šta nas to očekuje u nekom predstojećem periodu. Kažu da je prava borba nakon takmičenja. Kada se ugase kamere, kada se završi takmičenje Zvezde Granda. Smatraš da si ti krenuo dobro? Smo spomenuli tvog tasta. Srećno si oženjen. Dobio si i dete. Pa me interesuje kako si se snašao u tim porodičnim vodama. I gledalcima ti zaista da izgledaš mnogo mlađe. 20 godina već se oženio, ima dete, a ono Benjamin ima 20 i našao. Jel pomažeš u svim aktivnostima? 2023. godina možda bude još bolja, ako je to moguće, jer je ova bila fantastična za tebe. Posjetila tvoj Instagram profil i većinom su to objave vezane za muziku. Gde pevaš, gde nastupaš, da li privatno ili stvarno poslovno kada si u nekom prostoru. I možda to je i najbolji način da se predstaviš. Je svakako interesantno medijima i ljudima koji te prate da malo više saznaju, da vide tvoju suprugu, da vide tvog sina i neke od najvećih, kako domaćih, tako i svetskih zvezda tu ekskluzivu sačuvaju pa onda podele sa medijom ženu. Dobro, da ne bude samo ti. Da li ti je žao što ćeš biti odvojen od porodice iz Amerike? Da kažemo sada konkretno gledocima, gde ti to ideš? Dakle, ideš prvi put na američku turneju. Verujem da si jako uzbuđen zbog toga. I samo da ti postavim pitanje, vrlo mi je bilo interesantno kada si mi rekao da jedva čekaš da posetiš Detroit, jer je to rodni grad Eminema. Da li smetalo to što su te konstantno stavljali u kontekst baje? Evo, malo pre si mi to negde rekao, da si ti, prosto da nema potrebe upoređivati se ni sa klasom. Jako slično što jako poštujemo i imamo veliko poštovanje prema ovoj muzici.